Gospođa Ranka Velimirović i gospodin Zdravko Velimirović su bili veliki i dugogodišnji prijatelji mojih roditelja. To je bilo jedno blisko prijateljstvo koje je trajalo više decenija. Moj otac je sarađivao sa Zdravkom i Rankom Velimirovićem u više filmova i to je bila jedna plodonosna saradnja, tako da smo tokom tih decenija i ja i moja sestra praktično rasli uz njih dvoje i imali smo priliku da ponesemo neke od najlepših uspomena od njih. Ono što je mene fasciniralo kod tog bračnog para je bila ta njihova usklađenost, ta njihova ljubav, ta njihova povezanost i razumevanje koje su pokazivali, koje se videlo i u tome su me jako podsjećali na moje roditelje, tako da mi se čini da su to neke generacije starog kova u najboljem smislu te reči i da smo imali sreću i privilegiju da živimo sa njima i u njihovom vremenu. Gospodin Zdravko je bio jedan erudita, jedan ozbiljan, inteligentan čovek od koga je moglo mnogo da se nauči, a gospođa Ranka je bila jedna divna, pozitivna, vesela, uvek nasmejana žena sa kojima smo zapravo zajedno provodili divne trenutke, divno vreme i u našem stanu i u njihovom stanu i na snimanjima i mogu da kažem da sam srećan što sam ih poznavao.